Dragi moji đaci, nadam se da ste svi zdravi i veseli. Dugo se nismo vidjeli i puno mi nedostaje. Danas ću održati jedan čas srpskog jezika i pomoći vam da što lakše nešto novo naučite. Svako ko želi da nauči srpski jezik, mora da zna pravilno da govori, ali i da piše. Da bi napisali sve što izgovorimo i čujemo, moramo da poznajemo pismo srpskog jezika. Prvo pismo koje svi prvaci poznaju je ćirilica. U našem jeziku ima 30 glasova. Glasove zapisujemo slovima. Znači 30 glasova, 30 slova ćirilice. Poseban redosled slova u ćirilici zovemo azbuka. U ovom redosledu svako slovo ima svoje mesto i broj. Tako znamo da azbuka počinje slovima A i B. Prvo mesto zauzima slovo A, drugo mesto slovo B. Treće mesto u azbuci je slovo V. Deseto je slovo I. 15. slovo M. A 30. poslednje je slovo Š. Ovo Š koje ja smešno izgovaram. I šuška. Sjećate se naše pesmice koja nam je pomogla da naučimo azbuku. Hajde zajedno da je otpevamo i da je se podsjetimo. A, B, V, G, D, Č, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, Ň, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Azbuku celu naučiti, pa ćemo je pevati. Mi smo azbuku naučili, zato smo lako mogli da otpevamo ovu pesmu. Imam jedno pitanje za vas. Pogledajte dobro ovaj redosled slova, ovu našu azbuku. Neka slova su ovdje žutom bojom. Da li se sećate zašto? Koja je zanimljivost o rasporedu slova u ćirilici? Tako je, sećate se, niste zaboravili. Pogledajte ovo. P, R, S, T. Jedan prst, prstić, krije se u našoj azbuci. Srpski jezik je bogat i zanimljiv jer koristi dva pisma. Prvaci nauče ćirilicu, a drugaci latinicu. Vi, moji drugaci, ste upravo naučili sva slova latinice. Čestitam! Ovako izgleda abeceda. Azbuka počinje slovima A i B. Abeceda počinje slovima A i B. To je lako. Treće slovo azbuke je V. Treće slovo abecede nije V, već je slovo C. Deseto slovo azbuke bilo je I. A deseto slovo abecede je ovdje slovo F. 15. slovo azbuke bilo je slovo M. A 15. slovo abecede, 5, 10, 15, 15. slovo je slovo K. Poslednje slovo azbuke bilo je slovo Š. A poslednje slovo abecede, pogledajte, je slovo Ž. Kao što ste već primetili, nije isto. I danas ćemo naučiti taj novi raspored. Hajde da pogledamo. Azbuka počinje slovima A i B. Abeceda također počinje slovima A i B. Ovo je lako. Sljedeće slova su žutom bojom. Šta mislite zašto? Zašto su ova slova, ova 3 slova žuta? Dobro razmišljate. Ova 3 slova se veoma slično pišu. Kao što vidite,
U svakom od ovih slova krije se ovaj znak C. Podsjeća nas azbuku na ćirilično slovo S, ali ovo je slovo C. C, Č i Ć. Ova tri slova se jako slično pišu. Pogledamo drugi. U drugom redu imamo neka zelena slova. Hajde da otkrite zašto su ova slova zelena. Dobro ih pogledajte. Tako je. U svakom od ova tri slova krije se prvo slovo D. D, Đ i Ć. I ova slova se pišu na sličan način. Zato su oboje na istom boju. Sljedeća slova su crvene. E i F. Ako pažljivo pogledajte, i E i F su jako slični. Šta nedostaje? Tako je, ovdje samo nedostaje jedna donja crta. Kakav je treći red? U trećem redu se nalaze dva ljubičasta slova. Zašto ljubičasta? Zašto su oba ljubičasta kad nisu slični? Ja ne uočavam neku sličnost. Ne znam, ali sam ih obeležila i zapamtila ovako. Treći red počinje slovom G. Moji đaci, drugaci najviše vole da daju golove. A u mom odeljenju golovi se daju i u hokeju. Imamo dva hokejaša. Golove daju hokejaši. G i H nisu slični, ali sam tako zapamtila njihov redosled zašto stoje baš slovo G do slova H. Jer golove daju moji hokejaši. Ako nastavimo dalje, prilazimo na crna slova. I, J, K, L, J, M, N, N, O, P, R i S. Da li vam ovo zvuči nešto poznato? I, K, L, J, M, N, N, O, P, R, S, T, a nije T. Da nije T, Š je. U pravu ste. Ovo je redosled slova i u azbuci. Potpuno isti. I, J, K, L, J, M, N, N, O, P, R, S. Osim što posle slova S ne ide T, već Š. Kako to da zapamtimo? Veoma lako. Pogledajte dobro slovo S i posle njega slovo Š. Tako i oni su slični. Lako ćete to zapamtiti. Poslednji reč počinje tatinim slovom. T. T, U, V, Z i Ž. Možete poslednji red zapamtiti i ovako. Tu voz žuri. Tu voz žuri. I eto, naučili smo slova, redosled slova u latinici, našu abecedu. Abeceda počinje slovo A, a završava se slovom Ž. Ovo pripišite u svoje sveske. Hajde da pročitamo zajedno. Latinicu sada znate. Abeceda. Naučili smo sva slova latinice. Zašto znak uzvika? Radujemo se. Završili ste jednu veliku stvar. Naučili ste toliko toga. Redosled slova u latinici je abeceda. Pripišite svoju abecedu na način na koji sam ja je zapisala. U 6 redova po 5 slova. Obeležite ih bojama. I nadam se da ćete je tako lako naučiti. Toliko za danas. Vaš zadatak je da dobro naučite abecedu. Kada je savladate, snimite svoj govor, svoju abecedu i pošaljite. Upisat ćemo lepe petice svima koji lepo nauče. A ja sam sigurna da će biti puno. U to ne sumnjam. Voli vas učitelj.